Narodni poslanik Aleksandra Jerkov, izvolite. Hvala vam, gospodine predsedniče. Najpre bih se složila sa ovim, sa ovom opaskom koju ste dali. Ja imam pitanje koje bih uputila, recimo, Aleksandru Vučiću kao prvom potpredsedniku vlade zaduženom za borbu protiv korupcije ili Ivici Dačiću ili tužilaštvu ili Ministarstvo regionalnog razvoja i lokalne samouprave ili bilo kome u ovoj zemlji ko može da da odgovor na pitanje na koji način, pod kojim uslovima, zbog čega i kako dolazi do čuvenog prekomponovanja vlasti u lokalnim samoupravama. Kako se dešava da stranke koje su izgubile na izborima postaju prve u vlasti? Kako se dešava da stranke koje nisu prešle cenzus ulaze u lokalne parlamente? Da li je tačno da su odbornici u svim lokalnim samoupravama u Srbiji izloženi i pretnjama i ucenama i da im je nuđen mito i da su zapravo na razne načine prisiljeni, primorani ili prinuđeni da učestvuju u tim novim koalicijama i da učestvuju u podobljenim vlastima širom Srbije? Razlog zbog kog ovog pitam je naravno događaj iz Kikinde, gde su prema rečima odbornice Azre Valentić njoj najpre nuđene pare i funkcije u nekakvoj budućoj lokalnoj samoupravi, a zatim i upućene pretnje s obzirom na to da pripada stranci koja treba da učestvuje u prekomponovanju vlasti. Ja sam iz Novog Sada, grada u kom se isto tako nešto desilo. Mi smo bili svedoci i u Novom Sadu i u Zrenjaninu toga da je i te kako bilo pritisaka, prinuda, pokušaja korupcije ili korupcije, u to ne ulazim, gde su odbornici držani u karantinu danima pre sednica Skupštine, sprovođeni do tih sednica, ne bili slučajno opet promenili mišljenje i strane kojima su pripadali. Smatram da to prosto nije atmosfera u kojoj lokalne samouprave treba da funkcionišu i da to nije dobra poruka koja se šalje građanima koji izlaze na te lokalne izbore misleći da rezultati tih izbora imaju bilo kakvog uticaja na to na koji će način biti formirana vlast. Znamo šta se desilo u Novom Sadu, znamo šta se desilo u Zrenjaninu, videli smo šta je pokušano da se desi u Kikindi, da li to treba da očekujemo u Somboru, da li to treba da očekujemo u Subotici, da li to treba da očekujemo u svim onim lokalnim samoupravama u kojima lokalna vlast zbog rezultata izbora nije napravljena po identičnom modelu po kom funkcioniše republička vlast. Molim bilo koga, za koga god vi smatrate od ovih koje sam na početku navela, da im se to pitanje proslijedi, jer smatram da je odgovor interesantan ponajmanje narodnim poslanicima, najviše građanima koji zaista očekuju od odbornika koje su birali da tamo zastupaju neke njihove interese. Razlog zbog kog sam spomenula Aleksandra Vučića na početku je taj što meni izuzetno interesuje, recimo, da li je njemu lično poznato najpre kao prvom potpredsedniku vlade zaduženo za borbu protiv korupcije, a zatim i kao predsedniku stranke kojoj su puna usta borbe protiv korupcije, kakvim se metodama lokalni funkcioneri te stranke služe na lokalu, ne bi li privoleli odbornike širom Srbije da pomognu Srpskoj naprednoj stranci u tome da formira vlast čak i u onim opštinama gde je na izborima izgubila. Ukoliko Aleksandar Vučić zna za to šta ti lokalni funkcioneri rade, onda njegova borba protiv korupcije apsolutno nema nikakvog smisla. Opet, ukoliko ne zna, a ja sam lično svedok da se veoma često pozivaju na njega, onda je to nešto što treba rešiti u stranci, s obzirom na to da onda je problem koji on ima u okviru svoje stranke druge prirode, ali u to naravno neću da ulazim. Ovo nas naravno dovodi i do pitanja šta je bilo sa onom čuvenom krađom glasova na izborima, šta je sa onim džakovima, kada ćemo saznati kako se to desilo, gde se desilo, zašto se to desilo, koji će biti epilog to priče, s obzirom na to da sam iz Novog Sada, izuzetno me interesuje
gde je stigla istraga na koje je Srpska napredna stranka izuzetno insistirala pre nego što je ušla u koaliciju sa Romskom demokratskom strankom, s obzirom na to da je imala apsolutnu podršku Lige socijaldemokrata Vojvodine da se istraži da li je Romska demokratska stranka kupovala glasove. Vidim da mi je vreme isteklo, hvala vam na produženju. Hvala.